Pozdrav ljudi, dobrodošli u novom videu na kanalu Gledaj ovo. Ne treba gledamo sebe, treba gledamo kameru. Da. Evo mene posle 5 mjeseci, opet sa vama. Dakle, mogu da vam obećam jednu stvar, a to je da za nedjelju dana kreće redovan upload na kanalu Gledaj ovo. Ovaj video koji ćete sada vidjeti je, naravno, sponzoricen. Šta ćeš? Ali, iskreno, zanimljiv je. Tako da, odgledajte ga do kraja. I da, lajkujte ovaj video i ja vam stignemo jedno 15-20 hiljada lajkova. Please. I ne zaboravite da kliknete na link u opisu videa kada se video završi, okej? Okay? Hvala vam puno. E, zdravo ljudi, Canić, Mali Bananić ovde. I ja se zovem Mali Bananić, ne zato što volim male banane. Vi završite tu zagonetku. Ne, to ne može da ide tako. I mi ćemo sad da igramo jednu igricu i onaj ko izgubi mora da radi izazov neki. Sano, igrica je veoma zanimljiva, moram ti reći. Majke mi. Sjećaš se možda kad smo igrali ono na Segi Megi, one patke što lete, daske, bože, patke što lete onako, pa ih ti uz pomoć onog pištolja pucaš u ekran. Sjećaš se možda? Kako se ne sjećam. Taj fazon, znači, ali samo što mi ne pucamo, nego mi smo patke. Pa, Sano, jel si spreman? Spreman. Ko zapeta? Guska. Cano, si spreman? Sprema. Ki zapeta šuška. Krećemo. Znači, ubio sam šestorcu. Joj, Cano. Bliži ti se poraz. 38, Cano. 38, sine moj. 34. Evo ga, 51, Cano moj. Idemo dalje, pap, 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 joj, pap, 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 joj, Cano, ali zajebano. Sad, još jedan, ne, 94, Cano, opa, op, joj, beži, Cano. Opa, ti, moja klopa. Tu. Ne pobeže mi jedan, jebo, to ostalo bi tri života. Ne, ne, ne. E, sad sam pukao, sigurno. Možda im, fuck, pobeže mi je. Ostalo mi dva života, samo 170. Idemo. E, ajde sad. Pa, brate, gađamo, ne mogu da po... 250. 250, samo. Ko će da pukne, samo? ASMR. Idemo, start. Malo je teže na ovome nego na telefonu, ali na telefonu je bilo mnogo reklama. ASMR. Idemo. 250. Još samo... Još malo. Motori, nema šanse. Evo! Samo... Manjice to. A brle mi je najgori, brate, vidi ga koliki je, brate. Ne baš! Ne, ne, evo ga! Ne! Ne! Ja mislim da sam pukao rundu. Koliko imaš? 230. Caro, šta ćemo da radimo? Inače, našu igricu možete totalno izmeniti i staviti, recimo, vaše glave umjesto naših. Možete promijeniti pozadinu i sve ostalo. Tako da što čekate, posjetite link u opisu klipa. Samo što si prvo bušio? Bušio sam ovo prvo. E, sad ćeš obrvu. Sad ću obrvu da bušim. Da ti bušim pokojnu babu. ASMR. Kako ti zvala bab? Jeo. Neću bolestne. Prate. Neću bolestne.
Hoće nam se bušit. Cano će se bušit. Cano, znači nemaš tremu, a? Ojo. Cano? Ojo. Šta si se kladio, brate? Išto no, jebi ga. Ali ja sam tu ispuštujem svoj opu. Pa dobro, to jes. E, brate, to je najbitnije od svega. Brate. Šta mu preporučuje sljedeće da buši, ako bude puk? Prince Albert. Pa bože. O, boli, boli. Šta ispade, vidiš? Ne, ovdje je. Zvuk, no? Ne, sve pove da nije dobro. Či šta ti ispalo, nešto baš sitno, a? Nije sitno, su one šipkice, evo. Kao igla. Gdje ovdje je? Da nije kod tebe u... Ove, ne osjećaš na igla. Ne. Progut sebe ti... Gotovo progut si, evo. A, evo je, evo je. Evo je naše. Ko? Dajmo. Dajmo. I da, naravno, posjetite link u opisu videa i pokušajte da oborite naš skor. Opa, opa, neka, neka, sve ću da ti da, sve ću da provi. I od samo, neš koliko igra je. Jebem ti sunce. Sunce, baš i kogu. Šta mi je igla unutra, a? Da. Čačkavica neka. Si okej, okay, Cano? Jasno. Si živ? To to. Šta sljedeće bušiš? Prince Albert. Patku. Nemoš se kladiš na to, brate, nikako. Mislim na patku. Ali ja ću li izgubim, evo, brate. A, ne, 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 pusti ti, brate. Kad je jednom izgubio, može on i drugi put. Ovo je treći put. Ono bi to bio treći put. Ovo. Ne valja, to ne valja. Postoji minus, samo sad da zapiknem. Mhm. Pa čekaj, samo sekund. Ja, dobro ti stoji. Ok. Okay. Zatvori ako sam ovo, ja mogu pa malo, ako pecka, nemoj se plašiti. Mhm, da, da. Ne mi plačiš. Za Prince Albert ću ti ovaj vizualiti da plačeš. To je to, a? Da. To je to, cvrlo. Idemo. Si zadovoljen, a? Ja ću. Divno čudo, nisam ne očekivao da će ja mi stoje dobro. Ček se da zuvira malo. Ha! E, pa ljudi, vidite šta je čovjek od reči. Jo, curiti, da. A, da, da, to ćemo sve gledati. Ajde, daš. Pa ćeš odmah ideš ili idemo na pivo? Idemo na pivo. Ajde. Koga jede, da.